Tebi je rođendan 8. maja. Jel imaš nekoga da vodiš sa sobom? Slušaj me sad. Dame i gospodo, pozdrav svima. Evo, nisu mi rekli da ponesem sunčane naočale, nisu rekli kakva će biti prognoza. Tako je predivan sunčan dan. Ja sam Goran Vinčić-Vinča i ovdje sam da najavim 8. maj, Filharmonija Skopje. Da, kamerman mi kaže idi što dalje jer si debeo, nećeš stati u kadar. Tako da, evo, a tu sam to sam zaboravio, tu sam da podijelim neke karte za neke ljude. Ako neko hoće da dođe, ako neće da dođe, evo, zvoni zvono, ima da vam odzvoni ako ne budete došli. Uglavnom, idemo. Jeste vi čuli za mene? No niste, jel da? Pa ne, da, a vi, jeste me vidjeli? Možda ste me vidjeli, ja sam bio na reklami za goveđi gulaš. Ja sam bio govedo. Uglavnom, dolazim i dijelim karte za show, ali samo ako želite doći. Pa tad ćemo djeci da ide. Pa da, zato što ja ne mogu. A vi ne možete? Pa zauzeti. Ovo je baš dobra reklama. Znaš šta, Vinča, ne znamo ko si, ne možemo doći, ali deca će da dođu. Ćao, brate. Ja sam Vinča. Ja dolazim, brate, 8. Jel imaš kartu? Ne. Jel moram sad da ti dam? A hoćeš doći ako ti dam kartu? Ako slagaš da me častit za rođendan na 8. maj. Čekaj, tebi je rođendan 8. maja. Jel imaš nekoga da vodiš sa sobom? Slušaj me sad. Dovoljno si daleko da te ne zajebavam. Ovo je red 15. Izvoli, brate moj. Dobit ćeš karte. Kako se zoveš? Mihajlo. Mihajlo, brate. Jesi znaš ono Šabana? Mihajlo, ljubim te. I thought you were Macedonian. Koga da pitam? Ovog ovdje? Što sjedi? Ja imam stand-up komediju i ja ću nasmijavati i zafrkavat ću narod. Zajebam ja i sebe, ali zajebam i druge. Ja bi vama dao kartu, samo ako ćete doći. I nećete doći u Skopje. Pa možda da, možda ne. Ne možem da ti vetam. I šta da ja radim sad, ljudi? Ja sam razočaran duboko. Pa zato što sam vam htio dati kartu i vi ne možete da uzmete. Ne, vidiš ti, kažu kako se Vinča si uspio u Makedoniji. Evo vidi, ja dijelim karte, on neće da uzmu. Moj brat je teatarski režiser. Ozbiljno? Da. Evo dajte njemu, nek on dođe. Da. I nek vidi komedije, možda me stavi u neki film, možda. Dobro, ali pazite, ako ja sam zapamtio koja su mjesta, evo tu piše, ako se slučaj, ja ću vas zapamtiti i tražit ću vas po Bitoli po Skopju. Kakvi divni ljudi, kakve divne vibracije. Ništa, ostale su mi 2 karte. A ne, nećemo bacati. Hoću da dam prvoj osobi koja mi se nasmije. Nemojte se smijeti. Naravno, izvolite karte, vodite, ne znam, ženu. Ne, morate birati žena ili ljubavnica. Ne može obje. Znate šta je najbolje? Da date ženi i ljubavnici karte da njih dvije idu. A vi dođete u backstage i mi se družimo. Hvala vam puno, prijatno. I vidimo se 8. maja, Filharmonija Skopje. Doga Goran Vinčić-Vinča sa svojim showom. Komedija je ozbiljna stvar. Ćao!